Fudbaleri Radničkog spremni su da u petak odmere snage sa Vojvodinom, iako kažu da ih čeka težak i veoma važan meč, da će sve od sebe da održe kontinuitet dobre igre i rezultata. Za Radovana Pankova ova utakmica znači i povratak na stadion na kome je stasao. Sutra nas čeka mnogo teška i tvrda utakmica po neugodnom terenu, čitajući prethodnih dana novinske natpise. Oni će ući mnogo zagrejani u tu utakmicu, međutim ni nama motiva ne manjka, pogotovo meni. Eto, moja želja je bila da se vratim prošlo leto iz inostranstva, baš tamo nije se ostvarilo. Koliko oni sutra imaju motiva za tu jednu utakmicu, nama je svaka utakmica takva, i prethodnih 25-26 koliko smo odigrali, u svaku smo ulazili isto. Trener Nenad Lalatović kaže da je ponosan na svoj tim koji pokazuje sve bolji kvalitet igre. U Novi Sad idu bez ikakvog pritiska, ali očekuju pobedu. Meni su moji igrači kao porodica, više provodim vremena sa njima nego sa svojom porodicom i jednostavno njih doživljam kao svoju porodicu i nadam se da oni mene tako doživljavaju i nadam se da ćemo kao jedna velika porodica izaći na Karađorđe i pokazati još jednom naš kvalitet, gde će utakmica biti na areni u 6. Ja sam jako drago zbog toga da jednostavno možemo da pokažemo Srbiji da Radnički igra jedan dobar i kvalitetan fudbal i da smo sa pravom tu da jesmo. Nije lako držati ovoliko dugo kontinuitet kakav mi držimo. Ja se nadam da ćemo i posle utakmice u Novom Sadu nastaviti sa ovim igrama i sa ovim kontinuitetom. Utakmica se igra na stadionu Karađorđe u okviru 23. kola Super lige Srbije.